Ćao svima, ja sam Ravana, a ovo je moj lijepi štrumf i danas radim video sa štrumfom. A ne, samo se šalim. Da ne bi bilo lepo da imam jedan video za štrumfićem. A ovo je... čekaj. Ovo je srce. Da ne bi trebala da imam video sa Janom. A tu je... I dobrodošli naš novi video. U današnjem videu radimo nešto novo. Da, 7 second challenge. Po želji jedne devojčice. Da. I svi znate pravila, tako da možemo da počnemo. Samo čekajte da sklonim štrumfiće. Evo malo ćemo njega. Idemo na štrumfiću pozadi. Krenimo. Jano, zadaj mi. Uradi 3 skleka. Za 7 sekundi. Da. 2, 3. Koliko sekundi? Za 4. Super. Sada ja dajem jedan izazov. Izazov ti je da iz nesestara sa šminkom izvadiš jedan karmin, onaj naranđasti, i staviš sebi brkove i to ti mora staviti do kraja videa. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i mora to. Malo veće da ih vidimo. Ajde. Glačinje. Evo nas, ide nastavak, da pokaži brkove. Priđi. Pa ne vide se. Da. Uzela je, vidite kako je ona kvarno, uzela je svetli karmin. No dobro, nema veze. Sad, idi, uzmi čašicu vode, ne čašu, već čašicu. Šolju. Šolju, izvini. Šolju i popij jednu cijelu šolju. Okej. Šolica. Voda. 3, čekaj. 3, 4 sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pobjeda. Pobjeda, bravo. Ovako. Moj sljedeći zadatak je... Vrati se. Sad će Jana da se vrati, sad će da skokne. Šta sam rekla? Moj sljedeći zadatak je... Da... Skoče kroz prozor. Može. Šalim se malo. Ajde, skoči. Ne. Šalim se. Da uzmeš onu kapu kao veštica. Da. Staviš je na glavu, sedneš ovdje, ustaneš i vratiš. I ne moraš se vratiš ovdje, samo mora, znači 3, 4 sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bravo. Nije trebalo da se vrati, to nisam rekla. I možemo da nastavimo dalje. Sada, imaš 7 sekundi da uzmeš željeni jastuk i da ga zagrliš. Ja. Fancy. 1, 2, 3, 4, 5, Tu je! 6, 7. Sad vrati tam, ajde. Vraćeno. Dobro, ajde, šta ćeš da pomiš za pecanje? Ovako. Šam se za safin. Ovako, i to ćemo da se kojimo se stavimo. Imaš 7 sekundi. Imamo po 5, jer da. Da, ti uradila znači... Još Aha, 3 sad- samo. Sad je već. Ovako, imaš 7 sekundi. Da. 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 Šalim. Šalim se, sad ću ti odmah kažem. Imaš 7 sekundi da uzmeš onu torbu, ne tu. Ne tu, desno. Na vratima London. Da. Uzmeš sve 3 u stvari one torbe. Što su tamo okačene, dođeš ovdje i svaku staviš lijepo kako treba da stoje. Pokažeš nam i Na rame vratiš. ili tamo? Pa vi ovdje možda dođeš, staviš onu si stavlja na rame, ona preko, ova preko. Pokažeš nam na kameri i vratiš ih i vratiš se na mjesto. 3, 4 sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7. I trebala sam... Nisam ispunila. I trebala nam je lepo. Pokažem, nema. Da. Šta trebam da uradim? Čekaj, ovako, ja sam tebi za sad dala 3 izazova. Da. Sad ti meni ideš 4, je tako? Ne, 3. A, da. Imaš 7 sekundi. Nije 4. Šoljica vode, jastuk, sklep. 4. Ajde. Imaš 7 sekundi da dotakneš nogu mlaka. Ajde. 1, Evo. 2, Da. 3. Ovime. Rekla si nogu, misli, rekla Dobro, kojim ajde, delom. davaj. Sve tako. Imaš 7 sekundi da odeš do kuhinje i uzmeš jednu makaronu. Doneseš je ovdje i pojedeš je pred kamerom. 3, 4, sad. Tamo, 1. Tamo ću da budem s mikrofom. 2, 3. Vidite kako je lepo. Nas 2. 4. 5. Ako ne znate čemu se smejem, ispala je makarona. Vidite, i Štrumpić se smeje. Prošlo 7 sekundi odavno. Može. Kupila makarone koje su joj pale, uzela jednu i da pojede. I tako. Daj mi zadnji. Koliko sam ti dala? 4. Ovo je 5. Imaš 7 sekundi, ti da uzmeš špagetu i da dođeš pred kameru. Čekaj, samo... 1. I malo sam napravila ovo u kuhinji. Pa se vratim čim ga posprem. Uzeli smo špagete da jedemo. Špagete. I trebali ste da vidite... Kakav je ona vam napravila tamo u kuhinji. Da, i kako sam ja skočila na Janu da bi donela ovo špagete. Da, i naravno udari me u ruku, se me boli. Au. I zadnji od mene izazov je... Ovako. Zadnji od mene izazov da izvučeš onaj svet i doneseš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evo ga. I sada čekamo da se Jana vrati. Brže. I evo je. I to je bilo sve za ovaj video. Ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte. Prijavite se na naš kanal. I u komentare pišite šta želite da vidite u narednim video snimcima. Da, i mnogo pozdravljamo onu devojčicu. Poljubac za tebe. Ćao! Ćao!